družimo se uopšte, ali kao da se družimo i jako mi je bliska i draga koleginica. Jedna od retkih. I ono što je važno, često podržavaš svoje koleginice? Ne sve. U pitanju. Ne sve. A koje ne? One koje volim, a nju izuzetno volim i poštujem njen rad i ovaj trud koji je upravo došla večeras da promoviše, sam došla da podržim. A ja sam inače poznata koja ne voli sve koleginice, u smislu ne podržavam sve na silu i kolege i to je to. A koga ne podržavaš? Izvinite, nisam čula. Iz galame, iz gužve nekako izletela. Ja sam jako iznenađena kako izgledam večeras. Šalim se, naravno. Da, nisam iznenađena, ja pratim njen rad i kažem, ne družim se s njom, ne ispijem kafe, nisam kim sa estrade, a privatno imam svoje osobe koje jako cijenim, izuzetno poštujem i volim. A koga od svojih kolega ne ceniš i ne poštuješ? No sad nećemo o tome. Ako me pratite dugo, onaj ko me prati ljubavi ti znaš šta i zna. Tako da to se transparentno vidi kod mene na storijima ili na neposetama nekim ili odlaženju, neodlaženju. Sad ne bukvalno, nemojte da uzmete za stvarno, ako nisam u zemlji da ispoštujem nekog i to. Mislim sad nemojte praviti toga cirkus, ali definitivno sam neko ko nema dlaka na jeziku i nisam ona koja se folira. Između ostalog, svi smo mi tu foliranti, to je svi su foliranti i svi vole i podržavaju jedne druge, a sve to je jedna velika lepeza. Za mene je ovo večeras iskrena podrška i sa moje strane. Zašto ne veruješ u estradno prijateljstvo? Da li si se negde u mladosti početku karijere opetla ili? Naravno da ne verujem, to je sve puno sujete i ljubomore i zašto bih verovala kada me sve to drugo demantovalo. A da li te neko pozitivno iznenadio od kolega? Pa jeste. Pa nije me niko očarao da bi me razočarao, a i nije me niko oduševio da bi pala u nesvest. Prosto su poenta je da budemo svi ljudi i te zvezde koje su na nebu, mi smo ljudi na zemlji, ali smo ipak zvezde u ovom showbizu, tako pa moramo i da se ponašamo shodno sa time, ali privatno je rekao ko čovek. A kako je tvoje mišljenje o Severini? Mnogo sam pisala njena izjava o Jašu. Kažu da ponekad liči na nju, drago mi je, ona je lepa žena. Ne, ja sam svoj ceh platila što sam mnogo iskreno pričala. A sa svima lepo da sam iskreno danas. Kako ti izgledam? Kao da ne želiš da budem. Pa onda tako i gledam. I ti, da li bi sprobala Karleušin bodjem isti bar? Pa zašto da ne, ako bi mi poklonila, da. Ako bi ti poklonila? Pa da, što da ne. Poslednjih meseci se dosta pričalo i... Mislim, glupo pitanje, ne bih išla sigurno da kupim namjenski, ali ako bi mi poklonila kao koleginica, probala bi, da. Poslednjih meseci se dosta pričalo i pisalo o tvom ljubavnom životu, pa me zanima da li si zauzeta, kakav je tvoj odnos sa Zoranom? Jako odličan, evo posle ove promocije me čeka u studiju sa vrućom kapom i nastavljamo pesmu koju smo započeli posle Fajronta. Fajront još uvek zaslužuje spot, radi se na spotu ovih dana. Ja se izvinjavam što kasnim sa spotom, što nisam ispoštovala norme jedne javne ličnosti. Je li tako, Marija Dijanović? A zašto uvek mora spot da prati pesmu? Pa to, demantu mi je malo podrška. Pa ajde da budem jedna od malo, da se razlikujem od drugih. Ima i malo namernosti u tome. Kakav je Zoran za saradnju i da li se oko nečega posvađate kada se sve podite? Pa isto kao i ja, kako kad je raspoložen, vrlo zahvalan, vrlo odgovoran, ja sam stara škola, ja nisam novokomporna, mi stara škola, znamo kako to radimo, napornih, dosta sati u studiju, dosta ispravnih trilera, vibrata, vokala, kada ne valja vokal, vraćamo se, ne radimo pošto. Jeste, vrlo je strog, ali se ne svađamo zbog toga, ja volim strogoću u poslu i kritičnost, mada sam ja nekad previše kritična prema sami sebi, tako da vrlo je ozbiljan i ja sam ozbiljna i vrlo smo ozbiljni u poslu. Laviđi si najavila da devojke sam mogli da spopadaju devojke. Naravno da mogu, ja ne gledam su sunce, ali tako? Nisi ljubav. Spopadaju tebe muškarci možda, posljednjava, rekla sam da si slobodna. Ne, samo na Instagram, da, ovako u životu ne. Kako si javljeni? A i ne izlazim nešto da bi me spopadali, tako da...